Ima u krstu sile i to velike, poučava nas sveti vladika Nikolaj Velimirović. Kažeš nema sile u krstu, nije tačno. Ima u krstu sile i to velike, kada se krstiš kako treba, sa verom i sa strahopoštovanjem i misleći o tome šta zapravo činiš. Krsni znak je znak zbog koga Bog obraća svoju pažnju na nas i zbog koga na nas izliva svoju spasonosnu dobrotu. Krsni znak je pečat zbog koga Bog prima naše molitve. Moliti se znamenujući se krstnim znakom, znači moliti se, iskati nešto u ime Isusa Hrista. Ja nisam došao sam, mene je Isus Hristos poslao k tebi, Gospode Bože. A da je to stvarno tako, svedoči pečat njegov na meni, krstni znak. Ako pak misliš, čoveče, da u krstu nema sile, zašto se onda uopšte krstiš? Ili nikako ne stavlji na sebe krsta i onda će svi znati da nisi hrišćanin. Ili stavljaj krst onako kako treba, ne brzajući, sa strahopoštovanjem i sa pažnjom, udubljujući se u to šta činiš. Znači, mi se osenjuju krstnim znamenjem da bismo privukli na sebe blagodat Božiju. Poučava nas sveti vladika Nikolaj Velimirović.